Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video. Današnji video je jako specijalan, zašto je u pitanju collab sa Marijom. Nas dve smo konačno odlučile da snimimo nešto zajedno. Ne znam zašto moje ruke izvode balet. Moram da vam kažem nešto, ja ovaj video snimam drugi put. Prvi put sam snimila ovaj video tačno 12. aprila i jako loš ispao, sad ću vam pokažem. Ja sam bila toliko nekako, ne znam, kao da su mi sve lađe potonule, bukvalno jako smorena. I taj video nismo još izbacile jer se nismo dogovorile oko termina i svega i video stoji unlisted na mom kanalu već 2 mjeseca, ali dobro što je stajao toliko dugo jer sam konačno skupila hrabrosti da snimim ponovo sve isto. Dakle, bukvalno samo ću da kažem sve što sam rekla u prvom videu, ali malo vedrije i srećnije jer očigledno mi nije bio dan kada sam ovo snimala. Da ne dužimo sa ovim, imamo 5 pitanja koje su vezane za naše prijateljstvo i ja ću sada da slušam što sam to odgovarala i da ponovo priđem kroz sve to sa vama. Moj dobrodošli u Janin video. Dakle, prvo sam htjela da kažem, jako mi je drago što smo se organizovale i sada u ovoj izolaciji da napravimo video. Nadam se da ćete uživati i da mislim da ćemo sad odmah preći na pitanja i naše odgovore. Vaša omiljena zajednička uspomena. Marija i ja imamo stvarno puno lepih uspomena jer smo krenule zajedno za YouTube, mislim, ne bukvalno u isto vrijeme, i od tada samo su se lepe stvari dešavale i definitivno bih izdvojila naša putovanja jer nekako to je vrijeme kada se prijatelji najviše zbliže, kada imate najviše uspomena i pravite najviše ludih stvari, tako da imamo stvarno dosta putovanja, ali omiljeno u Sloveniju zato što je bilo prvo ikada putovanje sa YouTube-om i zato mi je u specijalnom srcu, ili ne u specijalnom srcu, nego mi je na specijalnom mjestu u mom srcu. I druga stvar koja mi je super jeste, tj. Koja mi je jako lijepo uspomena, jeste putovanje na zvoni mi telefon. I drugo putovanje jeste na Krit, zato što je to onako bilo nevjerovatno. Mislim da se svi sjećate tog vloga, to je baš bilo onako ludo i imali smo nevjerovatnu kuću za nas sa velikim bazenom, bilo je leto, predivno. Tako da, to su mi 2 najbolje uspomene s njom. Ahu, ne znam koju je da odaberem, ali definitivno prvi put kada smo se upoznale, tada su tu bile i Andrea i Ruža, pravili smo svi zajedno meetup i cijel dan smo provjeli zajedno i mislim da je to jedna od uspona koja će mi zauvijek ostati u sećanju. Naravno, ima tu još i par nekih situacija koje se jako dobro sećam, na primjer kada je ona došla kod mene u Novi Sad, kada smo vlogovale zajedno. Inače smo to planirale da radimo i ovaj put kada dođem do Srbije, nažalost je sad nastala ovakva situacija. Ja da, sjetila sam se još jedne kada smo zajedno putovale u Grčku i probale tamo, ne znam ja koliko smo dana bile, to je fenomenalna uspomena i toga se uvek rado sećam. Opišite jednu drugu u 3 riječi. Sada gledam šta sam odgovorila tada i napisala sam pametna, mudra i uporna i slažem se sa tim. Bukvalno stojim iza toga da je ona jako pametna djevojka, jako uporna i mudra. Pogotovo uporna zato što ima velike ciljeve i jako je usredsređena na njih i dozvoljava da je bilo šta iz spoljašnje sredine spriječi tome. I mudra zato što te ciljeve koje ima rešava na jako, mislim, rešava, ostvaruju na jako, jako mudar i pametan način, što mi se jako sviđa i obožavam njen mindset, što bi se rekla. Neću sad moći baš da opišem u 3 riječi, ali ću da kažem 3 osobine koje mi onako baš prve padaju na pamet. A prvo, mogu da kažem da je Jana jedna jako opuštena, chill osoba. Dakle, kada provodite s njom vreme, ona je totalno cool. Mislim da to i pokazuje dosta i na kameri i kada snima svoje videe. Tako da mi je to nešto brutalno i ja je se njoj divim zato što sam ja totalna suprotnost. Znači, ja kada pričam i kada radim nešto sam bukvalno na sve strane, a ona je skroz onako cool. Zatim druga stvar jeste da je vredna. Jana je jedna jako vredna osoba i ja se njoj svakoga dana divim kako uspostavlja sve svoje obaveze. I pošto se poznajemo toliko dugo i tekako sam pratila njen rad već dugi niz godina i eto, to je jedna velika pohvala za nju. I treća stvar jeste da je veran prijatelj. Kao što sam rekla, nas da se poznajemo jako dugo, poznajemo se od samog početka naših kanala. Ona je naravno pre mene malo počela, ali ja sam se pridružila na toj putanji i evo za sve ove godine smo i dalje jako dobre i bliske prijatelje.
prijateljice. Da li se sjećaš kako ste se upoznale? Najbolje da se sjećam jer je to bio jako specijalan moment. Imali smo meetup u Beogradu, prvi meetup ikada, ne znam, mislim da je bila 2015. ili 2014. godina. I prvi put da sam prisustvovala meetupu ikada u životu i zato mi je bilo jako lijepo. Međutim, pre tog meetupa imala smo slikanje i ja sam došla pre nje, bila sam u podrumu jedne zgrade i onda kada mi ona javila da stiže, ja sam se popela da joj otvorim vrata i da dovedem kod nas da smo se mi slikali, tako da tačno se sjećam tog trenutka, bukvalno bilo u hodniku jedne redakcije i imamo to zabeleženo na vlogu čak jer sam ja iz nekog razloga upalila vlog i snimala trenutak kada smo se prvi put ugledale uživo. Sjećam se kako sam se upoznala, prvo smo se dopisivale preko interneta i onda smo se zajedno sa Ružom i Andreom dogovorili da napravimo meetup, da se nađemo, konačno upoznamo u Beogradu i prvo gde smo se našli i upoznali jeste redakcija Heja časopisa i nekako kad smo se upoznali prvi put, imali smo osjećaj kao da već poznajemo jedna drugu i nekako uopšte nam nije bilo ni čudno ni strano, već smo se odmah svi skontali i kao što sam već rekla, jedna od mojih omiljenih uspomena. Omiljena zajednička fotografija. Imam dve fotografije koje volim. Prva jeste ova ovdje i ona mi je jako cool zato što smo bukvalno baby rozi i baby pink i nekako kontrast je jako lep i ne znam, sve mi se dopada. A druga fotografija koju volim jeste ova ovdje i ona mi je također jako draga jer se za nje krije jedan jako lep dan kada smo imale jednu promociju, bile smo u jednoj hotelskoj sobi, mislim dva dana ili tri, mislim da je bilo dva dana i obukli smo bade mantil i slikali smo se u kupatilu i naručili smo hranu, posle toga je bilo baš sve onako lepo i slatko i ne samo da mi je slika draga zbog toga što se desilo tog dana, već mi je nekako lepa jer obe smo u bade mantilu i selfie, jako je Tumblr i Pinterest, ako mene pitate, tako da obožam je. Omiljena zajednička fotografija stavit ću je ovdje jer moram da pronađem, ali već imam u svojoj glavi koja je to fotografija. Oslikale smo se zajedno kada smo snimale video kod nje kući i jako draga meni fotografija koju se uvek rado sećam. Posljednje pitanje za danas i sljedeće. Treba da pogodimo određenu stvar za suprotnu osobu, a to je koji bi obrok izabrala da samo njega može da jede do kraja života. Ovo je za mene jako lako jer ja mislim da i vrapci na grani znaju da Marija voli avokado tost i sigurna sam da je to u pitanju i sad ću pustiti njen odgovor da vidite. Okay, mislim da već svi znaju šta bih ja izabrala da jedem do kraja života, a to jeste avokado tost. Mogu ga jedem svaki dan, ako mogu i tri puta dnevno, jedem ga tri puta dnevno, tako da to je moj odgovor. Joj, ne znam koji bi obrok odabrala. Ja znam da Jana obožava neke grickalice, da obožava bombone. I mislim da mi je pričala jedno vrijeme kako samo to jede. Znači, ne jede ono kao normalan obrok, nego bi samo grickala to ceo život. Ja i ona smo totalno suprotni što se tiče hrane i ona kada uzme da jede, ja samo znam da ona jede od svega pomalo. Dakle, uzme griz sandvič, uzme griz ovog onoga i ona to tako završi za 5 minuta, jela i ne može više. Dok ja kad sve što mi stavite u tanjir, ja sve to pojedem iz tanjira. Mislim da ni ona sama ne zna što bi jela do kraja života, ali da kažemo da njen favorit jesu bombone i grickalice. Ne znam zašto mislim da ona obožava keks i plazmu, keks i mlijeko, ali ajde da kažemo da i to može biti odgovor. Znači, ili bombone i grickalice, ili plazma i mlijeko. Mislim da sam totalno promašila, to je bukvalno jedno od čega mogu se sjetim da ona jede. Ja jako volim slatkiše, bukvalno sam najveći fan i to mi je nešto najdraže ikada. Međutim, to ne bih izabrala da jedem do kraja života, samo zato što nije zdravo. Jer kao, ako mogu jedan obrok da jedem do kraja života, izabrala bih nešto što će bar biti dobro za moje telo. Mislim, kao kapiram, ništa nije dobro da se jede svaki dan, ali ako baš moram, izabrala bih nešto malo zdravije. Još uvijek ne znam šta, to morala bih baš onako dobro da razmislim. Ali što se tiče bukvalno omiljene hrane ikada, to jest omiljenih stvari koje ja mogu da jedem, to jesu slatkiši, ali ne bih njih izabrala da jedem do kraja života jer nije baš dobro. Volim vas puno i ljubim i vidimo se u nekom sljedećem Janinom ili mom videu. Te
je bilo to za ovaj kolab. Ja se nadam da se dopao. Odgovorili smo na top 5 pitanja i snimili smo video i za Marin kanal, čiji ću link ostaviti u opisu ovog videa. Tako da obavezno kliknite i pogledajte što smo to radili za njen video. Snimili smo jedan Q&A gdje smo odgovarali na neka pitanja koja su onako zanimljiva. Nisu baš tipična Q&A pitanja, tako da mislim da će vam biti interesantno da saznate nešto malo više o meni i o njoj. To je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, a mi se čujemo i vidimo uskoro u novom. Ćao!